A sreda je, to znači da se danas bavimo udomljavanjem i ne samo to, to znači da je došao red i na segment posvećen vašim najboljim prijateljima. Veterinar Uroš Nišević je danas odgovara na sve dileme koje vas muče, a tu je i Kan. Tako je. Dobrodošli u 150 minuta. Bolje vas našli. Šta možemo Kanu da kažem? Ako Kan je jedan pas štene, još uvek, ima negdje između 9 i 10 meseci otprilike po našoj proceni, vakcinisan je protiv infektivnih bolesti, pronađen je kao relativno mali, tako da smo ga ispratili tokom celog njegovog odrastanja. Vakcinisan je protiv infektivnih bolesti, testiran je na bolesti, zdrav je, očišćen od spoljnih i unutrašnjih parazita, tako da je super spreman za udomljavanje. Toliko je mekan. Mekan je vrlo specifično, znači možda čak prvi pas kog ovako dovodim, da. Kad je toliko mekan kao pliš, znači nestvarno meka dlaka, mnogo lepa podlaka, super za održavanje, fino četkanje, nema linjenja mnogo, znači fenomenalan je za to. I miran je, i velika maza. Miran je, odličan je, ne voli mace, to moramo da naglasimo, dobro, potencijalnim udomiteljima, ne voli mace, voli druge pse, voli ljude, fenomenalan je s ljudima, sa drugim psima. Eto, za sve koji žele da udome. Za to. Nije kastriran još uvek, kastracija će naravno biti obezbeđena od strane Venture. Čipovanje i vakcina protiv besnjela su također obezbeđeni od strane Venture. Plus, tu je broj telefona ispisan na ekranu, eto, ako neko želi da udome u veliku mazu, može to da uradi preko vas, preko Venture. A ja imam pitanje za tebe, Uroš. Evo, kaže, mom psu, patuljasti šnaucer je u pitanju, ima 7 godina, na leđima je opala dlaka u jednom delu. Zbog čega može da bude to? To može bude zbog dosta stvari. Mužek, ženka? Nemamo podatak. Nemamo. Patuljasti šnaucer, ne stoji. Mogu da budu buve, odnosno nešto od spoljnjeg parazita, to hoće često da se desi, može da bude hormonski. Mogu da budu i neki drugi paraziti, znači koji parazitiraju u samoj koži, znači ne na samoj koži, tako da generalno mora da se dovede na neki pregled, da se pogleda. Treba nam podaci da li mužek, ženka, u principu hoće da bude često hormonski kod ženke, mada to obično bude... Znači može da bude hormonski paraziti. Može da bude, da, ali najčešće su to ti neki paraziti, da kažemo, spoljni. Znači, definitivno za veterinara čim je opala dlaka. U jednom delu neće proći samo od sebe, to je pitanje. Da, neće proći. Ako to fali, mislim, pomalo, onda možda se desi i delinjenje, pa da je malo više četkano. Ali generalno, ako fali peča, dlake ili nešto, onda mora da se... I to traje koliko? Pošto ne piše ni ovdje koliko dugo treba. To će trajati ako šta god daje. Ako je pečat, ako je nešto bezazleno. Ako nešto ne, bezazleno može da bude ako su ga četkali pa da su malo više skinuli pa da bude malo proređenija dlaka. Jeste, i kad se to onda obnovi? U principu čim počne dlaka da raste, znači za mjesec dana se neće više vidjeti. Ali da li, ako neki hormonski parametri, kako da procene u stvari da li treba da odvedu? Ako fali generalno dlaka, znaju oni da li su ga četkali malo oštrije i ostalo, ako generalno fali dlaka u pečatima ili fali tako da ceo deo jedan nije samo malo proređeno dlaka, nego da bude skroz da fali, onda mora da se pogleda, da se vidi o čemu se radi. Evo jedno pitanje vezano za mačka. Kaže, mačak oko godinu dana kastriran je, nađen je na ulici, povređen i sve povrede su mu sanirane, tako da je sada zdrava mačka. Živi sa nama u stanu, a moje pitanje je, tačni problem što konstantno mjauče bez prestanka i bez ikakvog razloga, što smeta i nama i komšijama, stalno je nervozan, ne želi da se mazi, a kada prede, krene da mu curi nos. Da, sad što se tiče toga što mjauče u principu što im smeta. Rekli su nađen je povređen, s obzirom da pre toga nije bio kastriran, da su ga oni sanirali i kastrili, verovatno je već bio polno zreo mužek, odrastao mužek, verovatno su povrede nastale zbog tuče sa drugim mačorima, odnosno prevlast za teritoriju i za ženke. Što se tiče tog mjaukanja, treba nam podatak koliko dugo je kod njih. U principu u nekom kratkom periodu će on naravno kukati, moliti, izađe napolje, pa zbog toga se tako ponašati. A koji je to kratak period? To je individualno. U principu može da bude i godinu dana. Ali obično to, posle mjesec, dva dana, tri ukapiraju da ne mogu da izlaze više napolje i onda se prosto naviknu na život u drugom okruženju, odnosno u stanu. Stanu, kući, gdje god da su. A može da, mislim, u principu to je ono što mi, da kažem, iz ovih podataka najviše dolazi do toga. Ali ovo što ne želi da se mazi, pretpostavljam da je možda povezano s ovim povredama. Isto može da bude vrlo nervozan zato što nije, zašto ga ne puštaju napolje, zato što je promenio je prosto način. Mačke ne vole, mačke vole rutinu, ne vole da im se ništa menja. Vi kad uzmete mačku sa ulice, dovedete u stan, treba vremena da se ona adaptira. Koji je savjet? Samo da sačekaju, da ga ne forsiraju, da ga sačekaju, on će se u principu smiriti. Imala sam ovdje još pitanja, ostavit ćemo za sljedeći put. Hvala ti najviše što si bio gost. Hvala vam. 10 minuta.